Vreme je za scenu u danu uživo. Slobodan Trkulja i Balkanopolis nastavljaju slavlje povodom dve decenije karijere 11. maja u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu. O koncertima koji ih očekuju, ali i onom koji su održali u dalekoj Kini, razgovaram sa Slobodanom Trkuljom. Dobar dan i dobrodošli u dan uživo. Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. Posle 17 godina vraćate se na scenu Srpskog narodnog pozorišta i sad posle 20 godina, kada se setite tog nastupa od pre 17 godina, šta su tada bili ciljevi? To je bila početna faza. To je onako, kao svaki adolescent, hteo sam da osvojim u svet i da budem broj jedan u svemu. U sviranju gajdi, u sviranju klarineta, u sviranju svih instrumenta koje sviram. Vremenom kako sam nekako i odrastao i muzika je sazrevala i trenutno, evo, posle 20 godina kada pogledam na taj put koji smo prošli, naravno ima onih momenata da sam znao da sam bio pametniji, da sam ovo, da sam ono. Ali, da kažem, to je sve prosto deo tog sazrevanja. Fantastičan je put, fantastične su se stvari desile i što je najvažnije, desila se muzika o kojoj sam sanjao od prvog trenutka. Muzika koja je vanžanrovska, vanvremenska, utemeljena u tradiciji, vuče koren iz naših nekih tradicionalnih pesama i uopšte zvuka koji su naši stari preneli do ovog momenta, ali je opet dovoljno moderna da je u ovom momentu aktuelna i čak bih rekao možda u nekim stvarima, možda malo i ispred svog vremena. Kada pogledate unazad ovih 20 godina, na što ste najponosniji? Pa najponosniji sam na činjenicu da je ljubav sve vreme rasla, ljubav prema toj muzici, ljubav prema gajdama i tim tradicionalnim instrumentima i što je ljubav u principu pobedila, jer u momentu kad smo krenuli, pogotovo kada želiš sa gajdama da sad ti nešto postigneš, jel tako, gajde su ovde bili tretirane kao jedan obskurni pastirski instrument koji svira neke dede na nekim planinama, koji ne štimuje i nikakav je. A sad smo u situaciji da je to jedan od verovatno naših, kako se moderno kaže, brendova, jel tako, i jeste gajde, jesu u stvari jedno lice naše tradicionalne muzike, jedno vrlo važno lice i tradicija koja seže mnogo vekova unazad. Sigurno je više deo srpskog naroda i duže nego frula, više nego truba. Tako da, a muzika koju sada stvaramo je onako potpuno lišena žanrova, potpuno lišena tih nekih uskih sagledavanja zvuka. I slobodni smo da stvaramo onako kako nam srce ište. Nekako, kada to pogledam i vidim ljude koji dolaze na naš koncert, pored 29 koncerata koji su se u novembru mesecu prodavali, kada smo mi držali koncert u Sava centru, do poslednjeg mesta napune dvoranu i podele sa nama 3 sata neverovatne energije od koje se diže i kose na glavi, ali od koje prosto, o kojoj se i sada priča i sada i dalje ljudi komentarišu, umemo da stvorimo tu neku atmosferu da ta ljubav prosto inicira nešto mnogo više od pukog zvuka koji se izvodi i ta energija koja se desi je prosto čarobna. Očekujem isto, naravno, da se desi u Novom Sadu, sad 11. maja u Srpskom narodnom pozorištu. 17 godina nismo svirali na toj sceni konkretno, imali smo koncerte u Novom Sadu, ali Srpsko narodno pozorište nekako bilo tad na samom početku i od onda je prošlo baš dosta. Ali evo, vlada jako veliko interesovanje, rekli su mi da će karata biti možda još za dan, dva i da će takav koncert biti prodat. Sad pričamo o toj energiji, nečemu čime osvajate publiku. Nedavno ste bili u Kini, naišli ste na odličan prijem. Čime ste osvojili publiku? Da li je to ta energija, da li je to taj isti neki univerzalni recept kojim plenite kad izađete na scenu i prosto privlačite pažnju i pravite koncerte o kojima se posle još mesecima i godinama priča? Jedna od stvari koje se desi kada ta muzika krene, mislim, kao što ljudi reaguju na muziku, mi smo isto ljudi, nas ove šestorice momaka na bini, nas ta muzika jako inspiriše i ja uđem u to neko, da kažem, stanje potpune lepošavosti. Znači, to je, ne znam kako bih to drugačije objasnio, mi kao da više nismo na tom mestu fizički, nego se nalazimo u nekoj potpuno zvučnoj bajici.
često dok sam zamišljao taj zvuk, ja sam, kažem, vremenom sam gradio taj jak unutrašnji svet gde je ta muzika zvučala izuzetno bogato, izuzetno inspirativno, ali je to bilo unutar mene. I imao sam jako veliki problem kako da objasnim ljudima šta ja to čujem. Od tog momenta do momenta kad je taj zvuk u svoj lepoti i punoći nastao je prošlo sigurno nekih 10 godina. Znači 2007. godine sa Metropol Orkestrom, koncert koji smo imali u Sava Centru, Sava Centar, je bio onako prvi put da smo izveli tu muziku na način i energetski i onako zvučno kako sam ja to decenijima pre toga zamišljao. Sada, kada sviramo, mi momentalno ulazimo u taj svet i svi ljudi koji su tu postaju deo tog sveta, Kinezi nisu izuzetak, bile su frenetične reakcije, kao što možete da vidite da su ovaj... Da, upravo to gledamo. Ovi ljudi su do pre pola sata sedeli mirno, kao i svi Kinezi na koncertima, aplaudirali po možda 50 sekundi, ali prosto muzika toliko nosi, toliko je inspirativna da su u jednom momentu ustali, krenuli da igraju i krenuli da prilaze bini. Ispred ove bine su onda došli policajci, to jest njihovi ljudi za obezbeđenje da ih vrate, pošto nekoliko klinaca je počelo gore da se penje da bi bili tu sa nama. Mm-hmm. Opet kažem, nešto što je neobičajeno za Kineze, koji su inače onako stidljivi, sramežljivi, disciplinovani, ali reakcije su zaista svuda iste, gde god da smo svirali u istočnom delu planete, zapadnom delu planete. Sutradan idemo, to je za dva dana, u nedelju putujemo u Teheran, mm-hmm. prvi put nastupamo mm-hmm. u Iranu. Imat ćemo dva koncerta, od kojih je jedan pred predsjednikom njihove države. Prosto, naša muzika je nosi tu neku univerzalnu poruku, puna je ljubavi i ljudi to pre svega prepoznaju. A zvuk je definitivno, da kažem, ono lepo lice Srbije i lepo lice svih nas koje nas predstavlja gde god da odem. Pa imate i pohvale svetskih muzičkih kritičara koji za vas tvrde da bi trebalo da budete proglašeni nacionalnim blagom, imali smo i takve procene. Rekli ste šta je taj recept vašeg uspeha i van granica Srbije, a kad ste govorili o muzici koju stvarate, vi ste je opisivali i rekli da je ona dugo u vama negde bila pre nego što ste uspjeli da izrazite ono kako ste je zamišljali. Mm-hmm. Kako ste došli do Gajdi? Kako vam je uopšte se rodila ta ideja da koristite te pastirske, kako kažete, zaboravljene instrumente? Zaboravljene instrumente. Ja sam sa 11 godina počeo da sviram klarinet. Učiteljica, moja divna učiteljica Amalija Kučmaš, me je pitala da li bih zamenio blok flautu koju sam već počeo nekako da... Shvatio sam kako funkcioniše i počeo da sviram i melodije i tako dalje. Meni to bilo normalno. Ona je u tome prepoznala talenat. Razgovarali smo zajedno sa roditeljima i došli do toga da krenem da sviram neki instrument. Šta je klarinet? Isto kao blok flauta, samo crno i malo veće. Dobro, može. Pristalo dete i posle godinu i po dana vežbanje onih etida koje su meni u tom momentu kao detetu jako teško pale. Profesor me pitao da li bih svirao u orkestru. Ja sam već zamislio sebe sa leptir mašnicom, u orkestru sa simfonijskom nekom za decu. Međutim, poslao me u folklorno društvo. Folklorno društvo Sonja Marinković iz Novog Sada. I tu sam proveo 10 fantastičnih godina gde sam prosto od prvog momenta postao zaljubljen u našu tradicionalnu muziku. I onda su samo instrumenti počeli da dolaze. Sad kad je tu klarinet, onda kao frula, ima neka deonica koja treba na fruli. Mm-hmm. Onda su se tu pojavile i gajde. Ima jako mnogo instrumenta od ovih, pa preko 15 koji sviram, za koje ja zaista smatram da su kao kad neke ljude upoznaš, sretneš neke ljude i postaneš najbolji prijatelj sa njima, a kao slučajno ste se sreli. Ne postoje takvi slučajni susreti, ni ovako u životu, a ni u muzici mm-hmm. sa instrumentima. Mm-hmm. Ti instrumenti su prosto, mi smo se susretali, nalazili i nastavljali dalje da živimo zajedno. Tu je kaval, tu je tambura, tu je jermenski duduk, ima tu dosta ovih, neki bi rekli, egzotičnih instrumenta, ali instrumenta koji su onako drevni, nose neki poseban zvuk i kada stvaram, volim da napravim onako zvuk koji pokreće čoveka na razmišljenje, znači koji nije nešto što usput slušaš, nego te stavlja u neko posebno stanje. Ima određenu dozu filmičnosti, meša se epika i lirika, epski princip i lirski princip,
lirski uglavnom u poeziji, to jest u tekstovima koje pišem. Epika, opet, gajdi jesu, da kažem, nekako jepski instrument po svojoj snazi. I onda sve to nekako kada date sebi za slobodu da napravite zvuk po tom nekom ličnom osjećaju, stvarate onako nesputano i ljudi prosto osete tu lepotu, te tradicije i tog zvuka koji, po kome je Balkanopolis poznat. Hvala vam na ovom gostovanju. Sve će to slušalci i gledalci moći da vide na vašem koncertu 11. maja u Novom Sadu. Vi ćete nastaviti u Srpskom narodnom pozorištu. Vi ćete nastaviti i svetsku turneju. Slobodan Trkulja bio je gost Dana uživo.